Ja sam Bradić Ljubomir, generalni sam sekretar Saveza udruženja boraca od 1990. do 1999. Republike Srbije, koji broji oko 200.000 članova. Sa moje leve strane je predsednik istog Saveza, Dušan Nikolić, i predsednik Skupštine istog Saveza, Velimir Milošević. Evo ja ću, pošto uvek kod nas generalni sekretar prvo priča, a zadnju reč daje predsednik, ja ću se samo u par crta kratko što se tiče presude Međunarodnog suda. Znači, nama su u ovoj godini bitna dve stvari. To je ispravljanje nepravdi što se tiče diskriminacije u vezi presude Međunarodnog suda i isplate ratnih dnevnica pojedinim rezervistima širom Srbije i donošenje boračko-invalidskog zakona koji je veoma bitan za boračku populaciju. Što se tiče presude Međunarodnog suda, naš stav Saveza je jasan, presuda Međunarodnog suda je jasna, znači tu je izvršena diskriminacija nad onim delom boraca koji nisu uspeli da ostvare model Topličkog okruga. To je 240.000 dinara 2008. godine. Znači, naš stav je tu jasan, ne dolaze u obzir nikakvi papirići, nikakve nagodbe, ništa, 240.000 dinara plus zakonska zatezna kamata od 2008. godine. Znači, nikakvo pogađanje u vezi obveznica, papirića i ostalo. Jer ako bi mi to priznali, opet je izvršena diskriminacija nad nama kao borcima, da mi uzimamo papiriće, a borci 2008. koji su ostvarili to pravo, dobili su pare u ruke. Znači, drugo, šta želim da kažem u ime Saveza? Što se tiče advokata Aleksića, advokat Aleksić je jedan veliki čovjek, učinio je mnogo za rezerviste Republike Srbije i normalno je da on gleda to šire sa pozicije, kada govori, on gleda šire sa pravne pozicije celokupnu ekonomsku situaciju zemlje. Sigurno da mi nećemo dovesti našu državu Srbiju i naš narod u nezavistan položaj. Upravo u tom smeru će teći pregovori sa vladom Republike Srbije i glavne pregovore će vršiti upravo Savez koji broji najviše članova u Republici Srbije. Ja imam toliko da kažem, prepustio bih reč predsedniku Saveza. Hvala. Kao prvo da se predstavim, ja sam Dušan Nikolić iz Leskovca, predsednik sam Saveza udruženja boraca rata od 1999. godine Republike Srbije, ujedno i predsednik organizacije boraca veterana rata 1991. i 1999. godine grada Leskovca, odnosno Jamačkog okruga, koji broji oko 12.000, a u Savezu preko 140.000 ljudi. Generalni sekretar je rekao dovoljno, faktički rekao je sve. Mi ovde nemamo šta da polemišemo. Naše je samo da sačekamo da zaseda drugostepeni panel, takozvano veliko veće suda u Strasburu, gde će zasedati 17 sudija, koji će ili potvrditi prvostepenu presudu ili odbiti, u šta sumnjam, znači ja sam mišljenja, kao i gospodin Aleksić, da će presuda biti potvrđena i da će biti ta presuda realizovana u našu korist. Ono što bih hteo da kažem, ja bih da se zahvalim gospodinu Aleksiću kao jednom vrhunskom i evropskom pravniku, čovjeku koji poznaje materiju i čovjek sigurno će izdejstvati naša prava, ali se ne slažem u jednom delu. Ja imam razumevanje za ovu državu, ali država nema razumevanje za nas. Budite sigurni da neću kao predsednik Saveza i član koji će učestvati u razgovorima i pregovorima nikako i nikada prihvatiti nikakve obveznice, nikakve papire, nikakve hartije. Prihvatit ću samo ono što je dobio Toplički okrug, a to je za 78 dana maksimalno 240.000 dinara plus kamata od 2008. godine. O tome možemo da razgovaramo i ništa više, jer ja kad dugujem distribuciji, kad dugujem državi za porez, kad dugujem državi za bilo šta, oni meni zaračunavaju kamatu. Ja volim državu, jer država Srbije je moja država, a političari su relativno promenjiva stvar, a mi smo borci do veka. Jednom borac, uvek borac. Hvala lepo. Ja sam Velimir Milošević, inače dolazim iz Savskog grada Kruševca, predsednik Skupštine ovog Saveza koji je za sada najjači u Srbiji, znači što se tiče boračke populacije. Predsednik sam iz Slobodarskog pokreta Srbije sa 12.000 boraca Rasinskog okruga
I htio bih da kažem da se prethodnici generalni sekretari i predsjednik su dosta rekli, a odlasci za Beograd, štrajkovanje pred vladom, to se namaže braću plati parama. 7 dana kiše ispred vlade, dok pojedini ministri prolaze i gospodin Cvetković, lično sad ga pozivam, prolazi, nije to da okrene glavu. Prevarili smo više puta, a ovoga puta nećemo. Znači, svesen sam toga da država je u kakvoj situaciji sve. Mi tražimo prava kao Toplički okrug. Zašto bi mi bili uvijek poniženi? Ako je borac iz Topličkog okruga bio u Kuršumliji i dobio 240.000, i ako sam ranjen i bio na Kosovu, da sad dobijem neke manje pare, to ne dolazi u obzir. Sudu Strasbura je donao, šta je donao, poštujem advokata Aleksića, da nije bilo njega, ne bi možda, morali bi opet strajkovi, opet odlasci za Beograd, znate i sami, većina među vama je išao, 7 put odlasak za Beograd. Poručio bi vladi Republike Srbije, nemoj da dozvole da još jednom odemo za Beograd. Tad se neće vratimo dok ne rešimo problem. Jer će autobusi koji budu došli u Beograd, vratit će se odmah u svoji gradovi. Dokle ne rešimo, znači neka bude i 10 dana i 15, ostaćemo pred vladom. Ali ne, će da ide, a on, ja neću da idem. Tad mora da budemo jedinstveni i svi da izađemo. Ako budu problemi, morat ćemo još jednom da izađemo za Beograd. Da znate, ja bi toliko.